da čekaj majstora iz Veternika dok dođe. Kad on odma procjeni rengenski imaju u glavi tačno taj vid njihov ko Supermen, da ti on vidi tačno koliko imaš dinara u džepu. Koliko kaže popraka 2200, ja imam 2200, nešto uštedio, razumeš. 2000 dinara kaže i 200 ti meni treba da platiš. On je rekao, brate Milo, kako da ti platiš? Mama mu kaže, ajde, kaže, daj 2000, evo ti 200 dinara, te ja častim. Tako da, eto, može ti ceo mjesec jesti burek za ti 200 dinara. Ma nemam ni dinara više sa strane. Stvarno, jebeš mi, ti stvarno meni crn oblak nadviješ na glavu. Kako dođeš, nadviješ mi crn oblak nad glavu. Ja sam, čoveče, bio sjajno raspoložen. Svaki predmet koji je Boškić pitao, ja sam iz prve pogodio. I kurotresinu Anku, i svaki do sada. I dođeš ti da me usaraš svaki dan. Ja, čoveče, idem kući plačući iz ove firme. A nekada su me zvali veseljak. Ja sam bio nasmejan dok ti nisi došao sa mnom u kancelariju. 20 godina tvoja tortura traje. Ti svaki dan meni uništiš, svaki dan, čoveče, sa svojim... Ja sanjam kući tvoje probleme, vraćam tvoj kredit, sanjam tvoje rate, a ja nemam ni kredit, ni rate, dobro mi ide. Ja se budim ozdan sve zbog tebe. Prestani, čoveče, više, ubiću se! Izvini, nisam mislio. Ma šta nisi mislio? Šta nisi mislio? Idi negde više u šahovski klub, idi u striftiz klub, idi u neki klub, idi u stranku. Idi učili se u stranku, pa tamo njima kukaj. Pa do sad bi ministar postao. Pa evo predsjednik je nakuko 20 godina, pa postao predsjednik. Hajde čoveče, više hoćeš u grob da me uguraš, ladni prepire. Ja ponekad uvatim se sam, jedem palentu i razmišljam, Bože, šta je s njim? Je li moguće da je Dragan Torbica drogoš? To mi na um pada, jer ja kad tebe vidim, ti si neuredan. Nikad para nemaš, dereš se, ponašaš se neprikladno, uvek si u nekim dugovima, ti mora da si drogeraš. Jel piješ ti drogu? Evo reci mi iskreno, jel piješ drogu? Zavrni rukav da pokažeš slučajno, ako imaš slučajno, ako se vidi ubod, ja ću tebi odseći ruku. Zavrni ruku da vidim jel se drogiraš. Dajte, Torbica, narkoman, molim vas.